Prosveti nas za povestima Tvojim, Gospode, i mišicom Tvojom uzvišenom, podaj nam mir Tvoj čovekoljubče. Božić je sam po sebi jedan radostan praznik, a kada vidi da Pavle dolazi, onda bi on postao još radosniji, jer smo se mi svi radovali kad on dolazi. Posebno zbog toga što je tog dana imao mnogo više vremena da nam posveti, jer onog trenutka kada bi on došao i odložio kamilavku i štap, on bi postao deda. Mi bismo svi ustali i prišao bi stolu i moje svoje mesto gde je uvek sedeo. Ispod stola je bio badnjak. Badnjak se unosio, znači, prethodno veče i prvo se čitala molitva, a onda bismo pevali roždestva svi zajedno. Tolu je već hrana bila postavljena, ali osim hrane, tu je bila i sveća koja je bila u žitu. Žito se na varicu 17. decembra stavi da proklija i da poraste i kad ozeleni, onda se ošiša, veže se crvenom mašnom i u sredini bi bila sveća. I uveče, na badnje veče, baka je pravila kolač kićenjaš od kiselog testa sa svim onim ukrasima koje ima i slavski kolač. Znači, ima kiku koja simbolizuje pšenicu, ima poskur na sredini, pticu, grožđe, sve što simbolizuje nekakav napredak i nešto dobro. Taj kolač bismo stavljali na 4 crvene jabuke, znači uveče, na badnje veče. Ispod bismo stavljali novac i svako bi rekao daj Bože da se množe. Posle toga bi se ručalo u miru i u tišini, a posle ručka bi razgovarao sa svakim od nas. On je vrlo pažljivo svakog sagovornika slušao, bez obzira kog je uzrasta. Posebnu pažnju je posvećivao deci, uvek nam je donosio po nešto. Jednu bombonu, jednu dunju, jednu pomorandžu, uz komentar dosta vam je da se ne prejede. On se hrani radovao kao i svemu ostalom što je bilo dato od Gospoda, samo što u hrani nije preterivao, jer je govorio ja jedem da živim, a ne živim da jedem. I ni telu više, ni duši manje nego što je potrebno. Posebno se radovao gibanici, radovao se krempiti, bozi, ali je to sve bilo, naravno, uvek u nekim malim količinama. U nas je bilo prilično u kući, u to vreme kad je on dolazi, onda neko od nas bude kod bake oženik, ali ako bi on bio prvi, desilo bi se da mu recimo baka pokloni čarape, jer on nije voleo poklone. Nije voleo poklone ni da prima, ni da daje. Mada se dešavalo nekada, ako mi njemu nešto damo, onda on kaže sad ja moram da dam uzdarje, jer se na dar daje uzdarje. Pa onda on nešto donese, recimo. To su bile sitnice. To bi bila ikonica. Posebno je voleo ikonu presvete Bogorodice iz Dečana. Dragica je bila deda Pavlu sestra od rođene tetke. Znači, ona je jedina bila koja je smela da se sa njim našali, da mu nešto prigovori, da mu recimo kaže kakav si ti patrijarh, imaš samo jednu mantiju. Onda bi on rekao, pa šta će mi dve, ne mogu dve od jedan po da obučem. I uvijek bi se smejao. Jednom prilikom mog brata, sin je bio sasvim mali, ja ne znam, mogao je imati recimo 3-4 godine. I rekli smo mu kad bude da Pavle došao, da se nakloni i da mu poljubi ruku, kako se to radi kad dolazi, odnosno, patrijarh ili episkop. Međutim, pošto je bio previše mali, on nije razumeo ko čiju ruku treba da poljubi, pa je kad je deda Pavle došao, on pružio svoju ručicu, deda Pavle se samo nasmeje i rekao, kad ti budeš patrijarh, ja ću tvoju ruku da poljubim. Obično bismo se raspravljali o tome da li da ga odvezemo. Ja bih se ponudila da ga odvezem, međutim, on bi našao neki duhovit izgovor. Onda bi ga ja pratila. Dozvoljavao je da ga pratim do autobuske stanice, sa ostalim ukućanim da bi se pozdravio, tako što bi svako prišao da dobije blagoslov i da poljubi ruku. I onda bih ja, to je bilo moje zaduženje, nosila njegovu tašnu sa zadovoljstvom. Naravno, to je bila privilegija, da tako kažem. A bila je privilegija i zbog toga što bismo onda nas dvoje do autobuske stanice još malo popričali. I naravno, usput su nas ljudi presretali da
nešto pitaju, on bi zastao i sa svakim popričao. Znači, nikome nije odbio razgovor, komentar, pa makar dve rečenice. Ja bih ga ispratila do autobusa, dobila blagoslov i vratila se. Božić ove godine će biti prvi bez Deda Pave. Ja verujem da je on sa nama, ali nije više među nama. Mislim da je Božić poseban dan koji će me uvek podsjećati na njega više nego i.